I narode, ozdraćao, zdravo. Evo danas malo vesela kolica. Pa ajde da vidim ovog đeda gde treba da pošaljem. Tamo kod onog kombija. Op. A kako ja da ga lansiram na vrh? Opa. Ovako neće moći. Ajmo onda. Opa, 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 nemoj, džede. Džede. Idem. Uju. Čekaj, vraću na dole. Jel to pršljen iskočio? Nemam kontrolu nad koli. Iju. Ode. Ako nemam kontrolu nad kolicima, ajde, još jedan pokušaj. Kako dostići traženu visinu? Ispravi se i valjda. Ovaj turbo jet pogon ne može da me odigne. Znači moram stepenice pa u prizemlje. Ou. Ne znam ti ja ovde kontrole. Op. Do. Držimo se. Za sad je. Te do hreće za sad je. Telo čistavo. Ali. Ode meso. Idemo. Novi pokušaj. Ja ne znam ko je osmislio. Dobro. Šta je ovo, herc? Kotrlja se. Dobro, ništa. Ajmo, novi. Nova tura za djeda. I djed. Ništa od njega nije ostalo. Pokušaj broj koji beše. 3, 4, valjda. Aj sad. Pa daj! Dedog da dam gas. A vrat mu se produžio. Kao kod žirafe. Ali bezuspešno. Ajmo opet. Kako stići do podnožja? I isključi motor. Mogu da nemam glavu. Dobro. Ajde opet. Gaz, gaz, gaz. Dobro ti ide za sada. To samo da se dočeka na točkove. I ostao je bez prevoza. Ništa. Džed. Idemo. Reprizni termin. Samo da ja nekako dole tim do dna. Drž se, drž se. Baba je dole sigurno čeka. Ju, što je ovo? Rotiram, rotiram. I će bar trup stići na cilj. Ništa od cilja. Evo tu je i prevoz. O da, da, da. Ajmo. Ajmo džedo. I opet osta džedo bez glave. Ne mogu motor da isključim. Ajde još jednom ili dva puta pa da menjamo takmičara. Ovaj ne može da čitav stigne ni do dna. Au.
mislim šta reći, nego prekinuti pa ponovo. E sad da vidimo, ovo je za ovam, ovo je... Aj sad. Samo da balansiram. Samo da izbalansiram. Dobre, dobre. Glava je tu. Još, još, još. Ne. Evo ga. To. I. Hoće li? Vidi ovo. Sunce ti. Bezuspešno. Ajde, još jednom i onda... Novi takmičar ulazi u igru. Ujebem li ti puče sve. Aj, možda herc, možda herc stigne do cilja, ajde da ispratimo. Takmičar herc i ništa. Dobro, idemo na narednu, narednog takmičara. Gde se to menja? E! Aj sad! Čime pedaliram... Aha, ovako. Jel? Dobro, idemo. Lovo. Ostade bez glave ovaj... biciklista sa malim sinom, jer mu to sin. Zna da je džed ipak bio najbolji. Ja se sa biciklom ne snalazim. Nalazim, evo, dokaza da nisam ja za dva točka. Evo ga, i sin je ostao bez vrata i ćale. Kičma je istegljena. I još ga bajk dotuko. Obezglavio ga. Ništa, novi pokušaj. Čime ja to s ovim vrtim? Ja, ajde, verglaj. Ostadoh bez stomaka, evo. I ju, ju, ju. Ovo je očaj. Ali čekaj, čekaj, možda, možda ovi delovi stignu tamo gdje su pošli malo sutra. Ajde još jednom pa da se, da uzemo nekog novog. Ovaj mi ne ide uopšte. Da li ovaj mali smeta? Da. Ajde ovog. Možda bar, ne, ništa. A kako se vozi ovo čudo? Ova izgleda ima, ima taj rad, fino se spušta, za sad svi delovi tu, točkovi kotrljaju, uvatio sam pogon na jednom i sad, gdje je cilj, gdje je cilj, što nema cilj, kako se vozi ovo čudo. Nije mi jasno. Samo znam da skakućem. A mogu i bez... Čekaj, što idem sad... Dobro. Aj sad, molim te. Pogodi. Što ovdje nema onog sranja? Ne vredi, izgleda. Bez nogu neće ovo ići. On je živ. Točkovi rade. Ali, e, sad više nije živ. Ili jeste dok mu je glava na mestu. E, više ni glava nije. Dobro. Još jedan pokušaj. Ajmo, momak, kaciga je tu. To je najbitnije. Ajde, pedaliraj. Aha, evo ga. Evo ga. Krenuo je dečkić. Jel to zglob otišao? Izgubio sam cipelu. Jebe, cipelu bre, čuvaj život. Ali dobro, mogu ja i bez nje.
Lepo, lepo. I, i. To je kraj. Nažalost. I još jedan pokušaj. Ako ne uspijem da dođem do onog džipa, šta li je kombi, isključit ću ovo čudo, jer je ovo nemoguća misija. Dobro, dobro, drž se, momak! Ruke su ti produžene, skupi se u trupu i kraj. Okej. Ništa, narode, to bi bilo to. Nastavak u narednom broju. Vidimo se. Ende.